Dobar dan i dobrodošli u moj najnovi video. U današnjem videu pričat ću vam o mojoj maloj maturi. Dakle, matura, ono, kraj osnovne i... Znate, ja za moju maturu, ono, kao i svaki, ono, osnovac, radovao se poprilično i baš, ono, očekivao sam da će to da bude glamurozno, sjaj i... sjanje i sve tako to, znate, priču. Uglavnom, nije tako bilo. Da počnem. Za moju maturu, prvo ću početi od onoga šta sam nosio. Znači, nosio sam jedan bež sako, jedne plave pantalone i jedne crvene kapute. Bio sam poprilično debel, nisam bio baš debel, ali bio sam puniji. Uglavnom, možda je to i razlog što niko nije hteo sa mnom, ali dobro, to nije poenta ovog videa. Uglavnom, ja za moju maturu nisam imao s kim da šetam i nisam ni planirao kao moji, jer su moji planirali šetnju tu na maturi već od petog razreda kako su došli, jer su se svi poznavali, bukvalno ja nikog nisam znao, tako da. Stvari, znao sam troje četvero, ali to je, ono. Uglavnom, događaj na maturi, da, kao i obično, mi hoćemo nešto, oni nam ne daju, da pojasnim. Mi smo hteli, mislim, razred nekako se složio, da naša matura bude u kafani. Razred, to se razred treba složiti. Ali pošto naš razred nije mogao da se složi jer smo svi bili uglavnom gobna, uglavnom to i dan danas naseje. I nismo mogli da se složimo i posle roditelji, ono, već ispala je tumbaluba, nešto je bilo. Onda su se tu ubacila naša škola i ponudili su da naprave maturu u, znači, u školi. I sad pričali su kao da neće da dozvoli alkohola, ali ja sam u dubini svoje duše znao da hoće, znači, ne može, drugo mora, alkohol i gotovo to, nema ni petešnice. I, ono, dozvolili su nam alkohol, sve to, i sad, počinjemo, mislim, dolazimo, ono, dolazimo mi, mislim, moji roditelji, sestre i ja. Dolazimo mi i sad ono narod se skupio, ne znam ja gdje ću, ja kažem mojima čekajte vi mene tu, vidite ovdje ja da vidim tamo, dođite vamo ono kako se ja poznam. Dođi mi, slikanje tu ono, znate već, priču, slikanje, ja slikanje mrazim i spao sam, bogom i pozamašno ružan. Jebio. Uglavnom, možda ubacim posle neku sliku, a možda i ne, tako da, ako ne ubacim, izvim to šta radim. Uglavnom, to slikanje sve prođe, ono, roditelji otiđu, a ja bio bolesan. Znači, imao sam neku upalu grla, temperaturu, ne znam šta sam imao već. Uglavnom, bio sam bolesan. I sad, pošto nisam smio da pijem, a majka mi je izričito zabranila da ne smijem da pijem, ja sam normalno to rešio da prekršim. I moji roditelji, ono, slikanje sve gotovo, to šetnja, aplaudiranje, neke žene tamo dobacuju nešto, oni seljaci gledaju, ovi naši kreteni gledaju, neke budale snimaju i znate već tu priču, to je već standardizovano, to je normalno. Sve to prođe i ono, složimo se društvo i ja da idemo na pojedno pivo, jedno pivo. Pivo mi, ja onako polubolestan, nije polubolestan, bio sam teško bolestan, ali onako pijem pivo, sve se tresem, ladno pivo. I šta da se radi, ja idem onako, tu je bio moj jedan brat, i ja sam njim malo ono šetao tu. I sad ovi moji svi se okupili dole u škole i svi mene čekaju, znači matura ne može da počne, svi čekaju budalu Mladena da dođe. Jer matura drugačije, ono, ne može da počne bez svih. I sad ja pijem pivo, pio sam jedno pivo, pa sam popio jedan sok, tu je moj brat otišao već i ja ono vidim nema gotovo i stigao sam znači da uđem na maturu pre nego što su se počeli vrata. Znači pre nego što su se počeli vrata ja sam stigao i ušao unutra. Kad sam ušao unutra vidio sam profesora, znači svi gledaju onako blenu mene kao ovce, znači ko ovce, znači ja ne znam, kao da nikad nisu vidjeli učenika, ja stvarno ne razumijem. Gledam svi u mene onako razredno, gledam me, oni svi ostali profesori, znači mrzim iz dubine duše, jednu dušu ja njih mrzim. I ono, blen u mene, znači bukvalno blen u mene. I prilazi tu jedna, tu nastavnica,
nastavnica biologije koja ovako gleda, ako nekad bude videla ovaj video, ono, pozdravljam. Prelazi ona meni, ja ono, uvijek smo imali neke fantazije tako na nju. Znate već, šta znaju djeca. Uglavnom, prelazi ona meni, ja ono, gledam šta će se dovali uvijek, ja pružam ruku, ono, da se pozdravim. Ništa, ja pozdravim se, nije tako voljno bilo, pozdravim se i ona mene poljubi obraz, ono, pa, šta se dešava, ja, nikad me nijedno žensko nije poljubilo obraz, doduše sam na slavama, ono, kad, i ono, ja ne znam, bukvalno ne znam šta se dešava, ono, i prilaze posle, jedno dvoje su prišli meni i, ono, čestitam svaka čast, gotova škola, ništa. I sad, počinje žurka, neki tamo jedu, neki piju, mislim sok, niko ne mude li alkohol. Piju, sede tamo, zajebavaju se, rade nešto, nemam pojma nija šta, i sad već to otpor počne. Ja sam sedeo na radijatoru, ali bukvalno na radijatoru se, ja sam onako debeo, sve stomak ispao, sako već odavno puko, jer je mali, to se sako. I ono, sedeo sam, bilo mi je smor, bukvalno, cijelo vrijeme sam držao telefon u rukama i gledao nešto po internetu. Prilaze one žpičke, prilaze oni drugovi. Ajde da igraš, ajde vamo, ajde namo. Ja gažem, ne znam bre, neću da igram bre, gažem, ajde, ajde, skoda neko zna ovdje. E, do duše, niko nema ni pojma. Ja nisam htio. I tako prolazi to, oni se deru, ajde da igraš, i ja ne mogu pokrenuti film, ono, ajde da pijemo nešto, ajde. Prilazim ja tamo onom, šta je bilo već, neki frižider, ne znam. Prilazim ja, imam dva piva. Jedan džep, drugi džep od sukova. Sad idem ja u WC i, mislim, na putu ka WC-u nudim ja ove, da li će neko da pije da ja otvorim, ono, kao ja znam, otvorim bez otvarača, ono, nudim ih. Uglavnom, niko nije htio. Jedna devojka se prepitala pod jedan konj, nije htio da pije, da nije to sad ni bitno. Ulazim ja tamo u WC, neke pičke tamo, neke ružne, neke lepe, boga mi. Stalo nema, ja sad radim, ja otvorim ono pivo, dam njima, jednu uzmem za sebe. I tamo uđem u WC, muški, doduše ovamo nisam bio u ženskom WC-u, bio sam na sredini između. I uđem ja u muški da vidim tamo neki puše, nude, ja neću, ja pijocka moje pivo, ja ono, završim to na brzinu, dam njima tamo neko pivo i popijeli su oni. Zlazimo mi posle, muzika ono bije, ja sedim, ništa nisam jeo do duše, bio bolestan, ne smijem da pijem, ja pio. I sad šta da radim, ne znam šta da radim, pokvalno sedim onda onako polupijano do jedne flaše piva, nije bogom, od jednog piva, i polovine drugog. Posle sam uzem malo vinjaka, ono kao priđem tamo, kaže aj daj jedan, da li ovi slobodno. Da on nam jedan, dva, tri, četiri, koliko sam već popio, nema pojma. Izvinite. I ono, ne znam šta ja znam. Dođem ja i pijem, ono gotovo, znači u roku sam. I posle smo prišli, tj. Prišao sam ja DJ-u i ono, kako je on otišao, ja prilazim. I na klavijaturi, pustili su muziku na playback, jedna budala, kao neko nešto peva tamo, nema pojma. I sad, ono, sad ja kako stojim, onda i samo pipkam jednu dugu, jedna tisto, ding, i sad ono, muzika bije ovamo nešto, nema pojma, tuc, nešto opasno, žestoko, nešto, neki nadaljaci, nema pojma što je bilo. A ja onamo sviram neku visoku notu i sprečavam ove budale ovamo da pevaju i da igraju. I sad ja ono, ne mogu, jednostavno ne igram i se ne znam. I ja tu završim, ja priđem ono do zvučnika, uhvatim se zvučnik, sad nevim kod, pijan gotovo, šta bi dola pijana znam. I prolazim kroz onu masu, sedam, vamo, namo, idem, znate već, pričam, šetam malo. I dolazim do nekih mojih drugova, popade se tamo na stolice, ja ono, ajde slika, ajde slika, ajde slika u pičku, matino, ajde slika, ja slika. Aj, šta da radiš, sliko ja to, sve ono bilo super, ekstremno, i tu ja shvatim da je matura još malo pa gotovo, znači jedan sat ujutru, znači bukvalno ja, meni je bilo to kao po 5 minuta, prolazi drugi, znači 2 sata, i
januar, već ne znam šta da ranim, uhvatimo mi jednu loptu, igramo se tamo neki drugi, ja, dodajemo se loptama, oni tamo igraju kola, ajde igraš malo kola, ajde nakar kola, ajde. Ja jebi ga, ne znam, mislim, znao sam samo, ali sad ne znam. I neću da igram, ne igram, mislim. Ništa, ja igram tamo futbala, šutam i lopta namo kad njima lete, sve to bogu, znači. Ja ono koliko sam bio mortu spijan, znači uhvatim jednu čašu, bacimo namo, razbijem je, znači otiđe srča u komadi, znači, nije se znalo bukvalno te ko šta. I tako, ja vas shvatim tu da je ostalo još bukvalno 5 minuta, znači gotovo. I tad sam shvatio koliko će meni moji prijatelji stvarno da ono, ne dostaju. Jer imao, jeste bilo seranje u odjeljenju, bilo je konja, bilo je kretena, bilo je budala, bilo je smradova, bilo je toga svega. Ja priznam, evo, bilo je svega. A nekako, ne znam, nedostajeći mi to odjeljenje, jer imala je tih dobrih likova s kojim sam se družio, koji su sa mnom družili, ono, kroz sve smo bukvalno prolazili. I ono, stvarno, bit će mi žao zbog toga što, samo zbog toga će mi biti žao napuštenja osnovne škole. Uglavnom, nakon onoga tog shvatanja, ja sam seo na stolicu, ne znam, uzeo sam neku flašu da pijem i počeo sam jednostavno, znači, da plačem. Seo sam, počeo da plačem. I to je bilo to. Shvatio sam da je gotovo. Vidjet ćete i vi sami, znači shvatit ćete i sami jednog dana. Osmaci već koji su ove godine, oni su već shvatili. Ali ko nije osmak, on će tek da shvati. Znači, vidjet ćete koliko je to zajebano i sve i to. Znači, vidjet ćete, čim završite tu osnovnu školu i upišete vaše srednje, znači shvatit ćete koliko ste kurcu. Znači, ne znam šta vam kažem. Jednostavno živite, znači u osnovnoj školi živite, zajebavajte se, bivajte isterivani sa časova, ne znam, muvajte, radite što god hoćete, jer osnovna brzo proći. Znači, daj to, šta nam kažem? Uglavnom, to je to od mene za ovaj video, nadam se da ćemo se čuti, videti uskoro u nekom narednom klipu, možda i gameplayu. I ciao.